Maja je neverovatna. Ukoliko se desi nešto nepredviđeno u životu, jer život se dešava, na to ne možemo da utičemo. Tu je Maja da nas podrži, da nas posavetuje, da nam pomogne da kroz taj proces, odnosno kroz tu petu, lakše i brže prođemo. I njena ta podrška je nešto najvrednije što postoji u buđoj školi. Da mi je trebao neko ko će da me pokrene, a pritom mi daje takvo znanje da ću moći da koristim naravno celog života. Ona je mentor kod kog nema puno filozofiranja, teoretisanja. Ona uglavnom akcenat stavlja na rad praksi i uvijek kaže da su prakse te koje nam donose rezultate. Mene je najviše privukla jedna rečenica Majina, a to je ne prihvatam vaš bullshit. Maja nije mentor za sve, Maja je mentor za ljude koji su zaista odlučni da krenu da rade i koji su zaista odlučni da rade prakse koje će ih dovesti do boljitka. Maja je neko koga interesuje rezultat i ja sam jako, jako zadovoljna upravo time. Pomalo strog, ali veoma topao. Sve vreme vam je tu, vrlo vas podržava i tako je iskrena, veoma iskrena, ne daje vam uopšte lažu notu. Kaže vam da ukoliko radite prakse i sve ono što određeni moduli zahtevaju, da rezultat neće izostati i to je stvarno istina. Maja je vrlo energična osoba i to mi se jako dopada. Nekako je na mene ostavila utisak osobe koja je odlučna, koja zna šta priča, koja je ceo taj proces prošla sama i napravila jednu metodologiju koja radi i moji utisci su vrlo pozitivno. Mene je jednu ključnu stvar, da mora da se radi i da je jako bitno da odlučim da hoću, inače nema svrhe. Iskreno, to mi je baš zazvonilo i odlučila. I definitivna odluka da budem deo buđe škole bila je isključivo i samo zbog Maje, zato što sam jednostavno imala to neko unutrašnje poverenje i razumevanje svega što ona radi. Znači, jednostavno, ja volim da kažem za Maju da je kao izlivena iz jednog. Znači, sve što ona kaže i uradi je jednostavno integrisano na takav način da vam to uliva maksimalno poverenje. Kada govorimo o Maji, Maja je uvek tu. Maja je tu kao podrška. Maja je tu da nas sasluša u svim onim iskustvima koje doživljavamo tokom ovog procesa. Da većina nas verovatno ne bi uspeli sami, da tu nije bila i bezrezervna Majina podrška. Maja je uvek prisutna za šta god bila i nastavlja da bude. I to je stvarno, ona je jedan mentor kakav može da se poželi. Pogotovo ako neko preferira upravo na praktične stvari. Znači, bez previše teoretisanja, nego praktično. Takođe, bih istakla da je Maja kao mentor stvarno izuzetna. Tu nam je kao podrška da odgovori na sva pitanja, na sve nedoumice. Znači, nema ružičastih naočara, nema priča za malu decu, da će sve ovo biti sjajno, bajno za 2-3 meseca, da ćete sve svoje probleme da rešite u tako kratkom periodu, toga nema. Ona je mentor koji je stvarno prisutan tu za ljude koji su u školi, koji je neko ko je pre svega i najvažnije, osim što ima to znanje, koje je prošao taj proces, ko je uzemljio tu svoju originalnu prirodu velikim delom i ko zaista, kao neko ko je to iskustveno prošao, može da prepozna i kod vas što se dešava i može da vam pomogne da vas vodi kroz taj proces mnogo efikasniji i brže nego da ste sami u celom tom procesu. Ni malo ne mazi, ali je sve vreme tu, sve vreme prisutna, sve vreme podrška. Pored čvrste odluke, dobro je i ključno imati dobrog mentora. Bila sam iznenađena načinom na koji sam podržana, kad treba i puno na hladnom vodom, kako bi Maja rekla, ali uvijek na pravi način zapravo ohrabrena na dalji rad. Maja je odličan mentor i u potpunosti posvećena svakodnevnom rastu svakog njenih učenika.
i kad se zaglavite, kad ne znate šta i kako dalje, a neminovno ćete doći u takvu situaciju, ona je tu kao stalna podrška. Kao jako autentična mentorica je cijelo vrijeme tu kao vaša podrška i istovremeno ne daje vam prostor za vaše izgovore i ljeningitus.